poseta evakuisanih lica. Trenutno stanje u Maruljevcu. Most kod reke Mlave. Sunčano i veoma toplo. Predsednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasojević, predsednik gradske opštine Kostolac dr. Borka Šutović i predstavnici Crvenog krsta Požarevac posetili su danas evakuisana lica iz naselja najugroženijih poplavama, koja su smeštena u hotelu Kostolac. Nakon obilaska smeštenih lica u hotelu, prisutnima se obratio Bane Spasojević, predsednik Skupštine grada Požarevca. Evo, danas smo došli u hotelu Kostolcu, gde su smeštena lica koje su evakuisana iz poplavljenih naselja sa teritorije grada Požarevca i Kostolca. Ovde smo svi zajedno, predsednica opštine Kostolac, sekretar Crvenog krsta. Obišli smo nekoliko porodica koje su smeštene u ovom objektu. Pitali smo da li su zadovoljni sa smeštajem. Pogledali smo kakvi su uslovi. Mislim da su stvarno najbolji mogući uslovi, s obzirom da se radi o hotelu. Oni su pre toga bili smešteni u objektu kasarne Sopot u Požarevcu. Ovom prilikom se zahvaljujem vojsci Srbije, koja je vrlo brzo i adekvatno reagovala tog trenutka kad se desila poplava i obezbedila taj smeštaj. Naravno, to je bio privremeni smeštaj samo za prihvat dan dva, obzirom da u toj kasarni već nekih 10 godina nema vojnika, znači uslovi baš nisu bili adekvatni za duži smeštaj naših sugrađana, tako da smo pre dva dana reagovali na kriznom štabu i dogovorili se da izvršimo premeštaj tih lica u adekvatan objekat. Predsednica opštine Kostolac, koja je obezbedila upravo ovaj hotel i sportsku halu u Kostolcu za smeštaj, odmah je prihvatila, tako da je ovde, kako sam obavešten, ukupno smešteno u ovim objektima oko 60 lica, i vidim po njihovim izjavama da su sada zadovoljni, primili su, znači dobili su odmah adekvatno odgovarajuću lekarsku negu. Crveni krst naravno pruža pomoć onako što je njihova obaveza. Htio bih da kažem da je grad Požarevac doneo odluku da danas otvori tekući dinarski i devizni račun, tako da će već možda danas ili najkasnije sutra građani Požarevca i naši sugrađani u inostranstvu mogu uplaćivati određene donacije za pomoć licima koje su ugrožene ovim poplavama i naravno shodno količini te pomoći vidjet ćemo da li možemo i nešto ozbiljnije uraditi što se tiče i tih njihovih objekata. Prema tome, ja mogu da kažem da su me zvali moji prijatelji iz Trsta i imam informacije iz crkvene opštine Trsta da sakupljaju velike količine hrane, hemije, znači pomoći za konkretno baš za grad Požarevac i ljude s ove teritorije. U svoje ime i ime gradske opštine Kostolac, dr. Borka Šutović zahvalila se svim ljudima dobre volje koji su pomogli u pružanju pomoći. Pohvalila je rad volontera strategije ove opštine i upoznala nas sa trenutnim zdravstvenim stanjem primljenih lica u hotelu. Dana kad se počeli da pristižu evakuisani ljudi, ja sam preko u saradnji sa Domom zdravlja poslala lekara i u dva navrata da pregleda sve ljude, donesu mi izveštaj i uglavnom, s obzirom da su oni uglavnom nisu naravno stigli da uzmu svoju terapiju, odredili smo terapiju koja je u principu ista i onda smo na osnovu eventualno donacija, pošto su građani prikupljeni između ostalo i lekove, ordinirali, tako da je sad po pitanju zdravstvenog stanja svi smešteni u hotelu i na teritoriji pod kontrolom. Oni će dalje biti pod zdravstvenom kontrolom? Da, svakog dana, sad ću i preko kućnog lečenja da organizujem da dolaze u toku dana tri puta po jedno sad da obilaze i naravno da tako da je sad barem po pitanju zdravstvene nege, što je po meni zdravstvena zaštita na prvom mestu najbitnije, sve pod kontrolom i u redu. Moram da naglasim i da pohvalim rad naših volontera sa teritorije gradske opštine Kostolac, koji stvarno su maksimalno angažovani na svim poljima i na svakom mestu po potrebi. Slikar Edvard iz Moskve uputio je apel svojim zemljacima da pošalju pomoć ugroženim Srbima. Ja uopšte iz Moskve,
И я знаю, что в Москве очень много сербов, и которые русские волят сербов. И я думаю, что русский народ, он всегда дает помощь и Сербии, и всем остальным странам, где бывают катастрофы. Я думаю, русский народ, он будет помогать и помогает Сербии. O broju obroka i sredstvima za higijenu koju obezbeđuju govorio je sekretar Crvenog krsta Požarevac. Crveni krst obezbeđuje 3 obroka dnevno, obezbeđuje sve potrebe u tim higijenskim potrebama. Od danas će verovatno da garantno domaćice budu sa korisnicima u čitavog dana, a u toku noći mi već imamo volontera koji je svake noći ovde, tako da je to sad zaokruženo. Evo, hvala građanima našim, da bi mi ovo ostvarili, zavisi od njihove volje. Juče je stigao jedan šleper sa, to je pomoć koju organizuje Crveni krst Srbije. Mi se tretiramo kao 7. grad po ovaj problema i posledicama poplave. Znači, pored Bajine Bašte, Obrenovca i tako dalje. I mi smo dobili jednu količinu pomoći, to je mako hrana i higijena. Evo, danas ćemo možda podelimo, došli su neki šamponi za ličnu higijenu, posebno je to značajno za kolektivne centre. Tako da je to sad zaista prema ovim uslovima, morate da znate da je ovo vanredna situacija, nije to normalno nešto. O trenutnom broju evakuisanih lica iz naselja najugroženijih poplavama, koja su smeštena u hotelu Kostolac ispred Crvenog krsta Požarevac, govorila je Jelena Rašić. Trenutno se u hotelu Standard nalazi 57 osoba. Dve osobe su došle u subotu 18. uveče iz Obrenovca. To je majka koja ima dete sa posebnim potrebama. Oni su zbrinuti kod rođaka. Njima smo obezbedili sve potrebne namirnice, garderobu i oni su trenutno zbrinuti. I mi ovde u hotelu Standard hranimo još 20 osoba koje su evakuisane, ali su smeštene kod rodbine i prijatelja ovde u Kostolcu. Nakon obilaska evakuisanih lica koja su smeštena u hotelu, predsednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović i predsednik grada opštine Kostolac dr. Borka Šutović obišli su 3 evakuisana lica koja su smeštena u hali sportova Kostolac. Evo vam pogode, znaš kad se zvačeno preturle, a ne su to nikad vidlo preturle i obratno je. Pa da, da idu da čiste, da polagaju. Ovo je Volsko i Zbirničko naselje, ono je nastavljalo. Jer bit će sanacija, ako ne očistene, izbaci se mu i kako da se vrši. Mislim da je mnogo lakše i za državu i za sve nas, da blaže stepene, da se, što se može, značno da to polako se biti. Uzet ćemo, ima se sigurno plan. A dobro. Ekipa naše televizije danas je obišla selo Maruljevac i zabeležila kako je trenutno stanje vode. Voda koja je ostala, pošto nema gde da ode, izbacuje se na teži način sa cisternama. O tome da li su uklonjene uginule životinje, kao i da li je juče u večernjim satima izvršeno vanredno suzbijanje odraslih komaraca u poljoprivrednim područjima, govorio je Miloš Valić, vatrogasni spasilac. Uključene su i francuske snage, i nemačke, i vatrogasci iz Srbije. Jedini način da se domaćinstva spasu jeste da ova voda koju vidite iza mene, pošto nema gde da ode, moramo u reku koja je 2 km odavde, tako da smo mali u deficitu sa cisternama i ovim putem bi zamolio ukoliko postoje cisterne slobodne da dođu ovde, jer ovde ljudi, ovde anemičnost velika među domaćinstvima, ljudi su izgubili totalno nadu, mi smo evo došli da pomažemo. Dobili smo naređenje, pošto smo bili u Kostolcu, da se premestimo ovde, došli smo ovde, tako da te stvari su nam neophodne da bi mogli da pomognemo ovim ljudima. Kuće su uništene, one stoje, ali su iznutra, naneta je 100% šteta. Ovde ljudi spavaju na ulici, jednostavno nemaju gde da idu, ne mogu da uđu u svoju kuću i bukvalno ovde moramo da intervenišemo
kako znamo i umemo, da im osposobimo što pre normalan život. O problemu stagnirajuće vode i potrebnoj pomoći govorio je šef detašmana iz Francuske, Carrier Christoph. Da bi pomogli narodu, neophodno nam je što više sanitarnih proizvoda, de produits antimoustiques et de désinfection de la zone. Sredstava protiv komaraca, dezinfekcionih sredstava. Afin que la population puisse reprendre une vie normale le plus rapidement possible. Da bi narod mogao da nastavi da živi koliko toliko normalnim putem. Merci. Hvala. Za našu televiziju izjavu o trenutnom stanju sela Maruljevac dao je predsednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović. Naravno, evo, preduzeli smo akciju da pronađemo što više tih cisterni, da to mnogo brže teče. Naravno, ovde je i ekipa za vanredne situacije Republike Srbije, a takođe i ekipa iz Francuske koja je upravo radila na kopovima Kostolac na ispumpavanju vode sa kopova. Tako da očekujem da će vrlo brzo da bude rešena situacija u Maljurevicu, naravno, koliko. Ja sam obilazio pre jedno 2-3 dana dok je još ovde voda bila po ulicama i bukvalno su ljudi doturali pomoć ugroženima čamcima, tako da ja mislim da preko 70-ak kuća je potopljeno ovde u Maljurevcu i evo, nadam se da vrlo brzo da će posle ovoga da usledi sanacija, dezinfekcija tih kuća i domaćinstava. Kontaktirali smo Smederevo da vidimo da li oni imaju nešto na raspolaganju cisterne. Nažalost, ove druge opštine u Braničevskom okrugu imaju cisterne koje nisu odgovarajuće ili imaju po jednu cisternu, što nije naravno dovoljno, jer i oni su ugroženi. Petrovac koji ima, njima je to već potrebno, oni već rade na tome 2-3 dana na ispumpavanju voda iz tih ugroženih sela poplava. Ekipa naše televizije obišla je danas deo puta kod mosta reke Mlave, kafane Kum, i zabeležila je trenutno stanje vode. Kraja dana sunčano i toplo, sutra sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura vazduha iznosiće 15, a najviša dnevna 31 stepen. Prognozirane biometeorološke prilike i dalje će relativno povoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez savetuje se srčanim bolesnicima. Svima se preporučuje adekvatno odevanje, smanjenje aktivnosti i izbegavanje izlaganja suncu u toku najtoplijeg dela dana. Poseta evakuisanih lica. Trenutno stanje u Maruljevcu. Most kod reke Mlave. Sunčano i veoma toplo.